Dobar dan, dragi gledalci, narode Srbije i svi Srbi, ma gde bili u svetu. Vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a naš novinar Vojin Radovanović je na licu mesta u centru Beograda i reći će nam kako je trenutna situacija. Vojne, kako je trenutna situacija, koje su ulice prohodne, koje nisu i kako mogu ljudi da se u centru grada kreću? Ono koliko sam ja video, dosta ulice zapravo zatvoreno, znam vamo, pošto sam krenuo od Vračara, od Hrama, kod Svetnog trga, na primjer, one povest gde se nalaze kafići i tako dalje, on je zatvoren, tu su velike policijske snage, ne dozvoljavaju nikome da prođe, čak i ljudima koji žive tu u zgradama. Kod poslastičarnice Pelivan, kod Skupštine, s te strane je takođe zatvoreno, nas su uputili, rekli idemo ka Kosovskoj, ja se treba dođem vamo kod nas u redakciju zgrada borbe. Ovo sam došao do Kosovske, kod Kosovske je cel taj pojas i ta glavna ulica i Kosovske su bile zatvorene i on se vratio jednom od instruktora i rekao kako ja da dođem na svoje radno mesto, mislim u redakciju, kad su sve ulice okolne zatvorene, on mi je rekao da pokažem legitimaciju, pustili su me bez problema, ali da, velike policijske snage, naravno još ulice su zatvoreno, vidio sam se neki tipa, to je kao prolaz između dve zgrade i oni su zatvoreni, ljudi imaju problem da žena jedna starija je htjela da uđe u svoju kuću, živi tu kod poslastičanice Pelivan, tu u centru grada, i oni su mu joj rekli da je okolnim ulicama. I onda je žena se jedno vreme raspravljala sa njima da bi je pustili. Kako sam te razumio, znači nije cela Kosovska blokirana, nego koja je... Nije cela Kosovska blokirana je... Pa sad ne znam tačno obično ljudima, tu je kafić, je Irish pub, dotle je zatvoreno, dakle, otvoren je ovaj deo od Doma omladine, od Arome, ka tu i odatle do Skupštine je skroz zatvoreno. Ne samo što ne dozvoljavaju saobraćaj, ne dozvoljavaju, to je bitno reći, prolaznicima da prođu, pešacima. A inače... I tako da je otežano šetanje grada, mislim, otežano je da se dođe od jednog mesta do drugog, čak i ljudi koji ne žele da učestvuju na nijednom od ova dva skupa koje se danas održavaju, jednostavno ne mogu da prođu, dakle ni ljudi koji žive tu. Čak sam vidio da ljudi koji, na primjer, idu na Pride, traženi im je dokaz, da li imaju dokaz da idu tamo da bi mogli da ih propuste. To je u pravcu parka Manjež, tako? Da, da. A inače atmosfera kakva je u gradu? Mirna, napeta... Pa ne, mislim, sad mirna. Mirna jeste, mislim, nije, kako bih rekao, nije ljudima prijatno to što moraju da obilaze raznoraznim ulicama da bi stigli do lokacije do koje hoće da dođu. Svakako to nije prijatno. Vidio sam par puta da su, eto, ono, revoltirani građani, ne znam, ono, dobacili nešto policiji. Da, eto, ta žena nije tela da ode i gospodin koji je tu bio, valjda, glavni inspektor ili šta već, da taj reon je bio rekao kao, eto, gospođi, iskušite kao moj hleb, kao, znate, ja radim svoj posao, meni su rekli da ja ne mogu da vas ovde pustim, ne sam da vas pustim, neki ljudi došli i rekao, teli da uzmu tortu iz Pelivana, naručili su tortu posle ti crnici, da li imaju neku proslavu, nešto, ne znam, ne ulazim, ali... Nisu hteli da ih puste i onda su im rekli može neko da vam donese iz Pelivana, ali ako prođe ovu barikadu, on ne može se vratiti nazad. Tako da, vrlo su rigorozni po tom pitanju, verovatno što država ovih dva skupa koje su, eto, potencijalno visokog rizika, otko znam. Mislim, to je nešto, mislim, ja iskreno nisam vidio ovakve policijske snage, vidio sam i žandarmeriju i regularnu policiju i većih ima od Slavije. Mislim, moram reći da već i jutro, pošto sam išao na van grada, sam ih video sam policijske snage oko Slavije. Tako da puni grad policije. Eto, čisto da ljudi znaju da ako planiraju možda da izlaze u šetnju ili tako nešto, da možda čak i preskoče to danas, iako je vrlo lep dan i vidim da su ljudi, i stranci, čak par stranaca me pitalo kao šta se dešava u Beogradu, kao zašto su ovolike policijske snage. I onda sam morao da mi objasnijem. Tako nisu zbunjeni, nisu očekivali. Da, da. Ništa, Vojne, hvala ti na ovim iscrpnim informacijama, a mi ćemo u nastavku video priloga ljudima dostaviti koje su ulice sve blokirane i koji su skupovi i kad počinju, pa će imati celokupnu servisnu informaciju o tome šta se dešava danas u centru Beograda.
Tako je, da, mislim, ovo je samo ovaj post koji sam ja morao da prođem da bi došao do naše redakcije. Verovatno se neke druge ulice u centru grada zatvorene. Hvala još jedan. Pozdrav. Hvala, nema čemu. Dragi gledoci, čuli ste našeg reportera Vojna Radovanovića sa lica mesta. On vam je objasnio kakva je trenutna situacija u gradu, a inače događaj zbog kojih je blokiran centar grada za one koji nisu upućeni su dva. Prvi je parada, kako oni kažu, ponosa, koju organizuju LGTB organizacije i koje kreće okupljenje za taj događaj, počinje u 16.00 u parku Manjiš. I kako su organizatori rekli, kolona će se kretati ulicom Kralja Milana, trgom Nikole Pašića, pored Skupštine Srbije, Kneza Miloša i Nemanjinom, a ceo događaj, cela ta šetnja u stvari će se završiti takođe u parku u Manjiš. Kako saznaje Srbinfo, šetnja će početi negde oko 17:15 sati. Tokom šetnje kolona će se dva put kratko zaustaviti kako bi organizatori kazali koji su zahtevi skupa. Tako da očekujte da, znači, ta kolona prođe kroz beogradske grane ulice oko 17:15 i 18:00. Istovremeno biće organizovan i antiglobalistički skup koji treba da počne na trgu Republike od 17:30 časova. On treba da krene, taj skup se organizuje zbog mera kriznog štaba i mogućih uvođenja COVID pasoša, ali takođe se i organizuje i zbog nezakonitog zapošljavanja stranaca u državnim preduzećima, kako kažu organizatori, zbog uskraćenosti roditeljskih prava, kao i za to, kako su napomenuli, i zbog toga što se ljudima uskraćuje pravo da sami biraju način kako će da se leče. Taj skup, znači, treba da počne oko 17:30 na trgu Republike. Kako su rekli organizatori, trebalo bi da se završi kod predsedništva Srbije. Za razliku od prvog skupa ovih LGTB organizacije, na ovom skupu neće biti predstavnici vlasti, niti iz vlade Srbije, niti iz drugih državnih organa, kao i neće biti predstavnici stranih ambasada. Dok na prvom skupu su za sada svih ovih godina bili predstavnici pre svega zapadnih zemalja, Evropskih unije i Sjedinjenih Američkih Država. Za sada toliko. Najnovim informacijama informišite se na portalu Srbin Info i na YouTube kanalu Srbin Info. Pozdrav!